stvara od treba da stvaraju bez ikakvog opterećenja toga da li će to nešto biti toliko prihvaćeno, već jednostavno da, da to bude neka vrsta njihove misije u ovom svetu, jer mislim da da stvaralac ne može da bude loš čovjek. Pa eto, onda ako stvara, to je neka vrsta dobra, a dobro trebalo bi da, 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 da spasi svet, tako da eto, svi mi možemo biti neka, neka karika tog dobra da, da se spasi svet.